Izdravstvo, mi smo Duli i dobrodošli u klip i danas ćemo da ponovo igramo Euro Truck Simulator 2 igricu. Mada u ovoj epizodi ćemo prvo da kupimo kamion pa ćemo posle da igramo. Inače, kupit ćemo kamion, budžit ćemo i testirat ćemo, tako da eto, idemo odmah u prodavnicu kamiona i odmah da vam kažem koji će kamion da kupim. Kupit ću mana, da vas ne držimo ono u neizvjesnosti. Ok, i koji ćemo da kupimo, znači kupit ćemo i najjači, poruči, to je to uglavnom. Stavit ćemo ga da bude umjesto ovog, ne može ništa, onda ćemo ga staviti u garažu pa ćemo posle kasnije da ga zamenimo. Ok, samo malo da smanji zvuk i sada ćemo da odemo u garažu na slovo G, na slovo G, na slovo G, na slovo G, da odemo u ovu garažu ovde gde nema uopšte prihoda, to je to, tu je taj man, i da uzmemo jednostavno da ga premestimo. Ok, premesti, premesti u Mannheim. Umjesto skanice, skanice, izvini, šta ti radi, dobro si doslužila, dobro si mi služila, čovječ. E, sada ćemo da odemo, da odemo, da odemo, da ne može u servis odmah. Ne može, mislim, moramo da odemo, da, moramo da odemo do servisa direktno, ne možemo nikako ovako, tako da palimo mana. Inače ima jedan request, ok, kao što vidite, ovo je man, nenabuđen V8. Motor, ok, ništa, znači palimo mašinu, ubacimo prvo brzinu i krećemo. Kao što vidite, malo mi neobično izgleda, da, zato što nisam namestio da mi bude ovo odaljeno, ne ogledalo, ne ogledalo, nisam mislio ogledalo, nego ovo da mi bude skroz odaljeno da bi mi bilo lakše za vožnje. Sada mi je dosta lakše, sada ćemo da vidimo kako će man da ide, nadam se da će dobro da se pokaže, ok, dobro, no rekvirc. Ono solidno je s obzirom da ima jednu brzinu za rekvirc, tako da je to ok, ništa, znači krećemo lamo. Sada ćemo da vidimo kako će man da ide. Inače, vidjet ćemo da nabuđemo mana što je više moguće, tako da eto, okej. Da, sada smo trebali da idemo na levu stranu zato što skrećemo vamo, ali dobro, sada ćemo da se prebacimo nekako. Ja se nadam da ćemo da uspijemo, okej. Okej. Da, ipak sad ne zakačujem i to sa novim kamionom. Okej, ja se nadam da nije mnogo. Nije, nismo ga oštetili, okej. Tako da... pičemo znači ovdje, ok, inače moramo da ga šaltamo preko 1500 obrata, kao što vidite, ovo ide stvarno kao nevreme, ne mogu da verim da ovako brzo ide kamion, ali dobro, idemo gdje je servis, servis ne, delovi, ok, i sada ćemo da idemo ovdje šta možemo da nabuđimo, znači to se tiče kabine ima XL, XLX i XXL, to je ovaj najveći, tako da nećemo da diramo tu ništa, ok, imamo šasiju 6x2, 6x2 kroz 4, što znači da se podiže jedna, da. Tako je, i imamo ovo, što znači da se ovo pozadi podiže, imamo ovo, i imamo 6x4, uzet ću ovako, mislim ovako mi se ne sviđa, iskreno meni se više sviđa na ovako kamion, tako da eto, e sada, idemo dalje, idemo ovo što se tiče motora, znači to je maksimum, nema gde, što se tiče prenosa stavit ćemo ovaj bolji, i što se tiče unutrašnjosti stavit ćemo luksuzno, vidite kako je mnogo moćnije, ovako je svetlije, ovako je tamnije, mnogo lepše izgleda ovako, tako da eto, što se tiče boja možemo da stavimo ovako da izgleda. Mada i ovako ne loše, ali vidjet ćemo da stavimo onu metalik boju što smo stavljali, znate, za onaj Mercedes što smo imali, tako da eto, vidjet ćemo da stavimo stvarno li stvarno nešto moćno da bude. Ne, nećemo u boju. Okej. Mislim, ovo nije neka boja. Ne, nije. Definitivno nije. Okej, da. Vidjet ćemo da stavimo ovakvu neku boju. Ovo je dosta moćno. Dosta moćno izgleda, ali ne znam, nekako mi deluje kao da nije to, šta znam. Šta im mislite? Nekako mi nije to to, tako da ću najvjerovatnije da uzmem onu šaru što sam radio prošli put, tako da eto ovako nešto da bude, a vidjet ćemo gore ne da bude ovako recimo, nego da uklopimo nešto da bude nešto između, a gore da vidimo da bude, da bude, da bude neka boja, ne da bude ovako nego da bude, da bude neka druga boja, ne baš ova, da bude... Ne, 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 ova boja nikako gore ne ide, znači najvjerojatnije ćemo morati ovo da stavimo ovako, ovdje gdje su ove trakice, ovdje bi trebali možda neku drugu boju čak da stavimo, recimo ovu, ne znam šta znam, ovdje se nikako to ne uklapa, ovo nije loše, mada ova bela možda bi trebalo da bude, u stvari ne, ovako se ne slaže, a pazite ovako opet deluje super, mislim ono neki način ono, pošto znam, ono mi deluje ok ovako, meni deluje ovako super, znači ono man izgleda pristojno da tako kažem, a ono nije prenatrpano na neki način, tako da eto, kada gledamo ok, da vidimo ovdje, ovdje ćemo stavimo svjetla, u stvari možemo da stavimo ovdje rotation i ovdje rotation, ok, ovdje možemo da stavimo
Ovako, u stvari možemo da stavimo ove jače trubice, ovako, ovako i ovako. A ovdje ćemo da stavimo svetla sve ovako da popakujemo. Mislim, ono bit će stvarno super kamiončić, kao bombona, nema šta. Okej, okay. To je tu i ovdje ćemo da stavimo nova najjača, okej. Okay. To je to uglavnom kao što vidite, znači ono, stvarno smo ga super odradili, nema šta je sada što se tiče ovog ovdje dijela, da vidimo ovako, ovo mu mnogo moćno. Ovo nije loše, ovo je ono dobro i tu i tamo, ovo, ali ovo mu nekako stoji baš ono, ali baš. Znači to je moje mišljenje, ja sada ne vjerujem da će neko da se složi, tako da eto, mada i ovo mu je stvarno dobro. Ovo bi bilo pun pogodak ovdje kao što vidite. Mada, možda i ne zbog ovih žutih sjalčica, ok, kako se to već zove, ovo mi se dosta sviđa, tako da eto, i ovdje ćemo da stavimo, mislim da stoji, da, Dule i ovdje YouTuber, ja mislim da ovo sve već stoji, da, stoji, ok, to je super, da idemo ovdje zapravo zastavice, što se tiče zastavice, ne znam da li da stavljam zastavicu srpske države, ok, ono zastavu, odnosno zastavu države Srbije, malo se zabagao, da vidimo ovdje, da vidimo ovdje, da vidimo ovdje, da li zapravo ima, mislim da ima još uvijek. Trebalo bi da ima, ne znam sada, ne mogu da nađe ljudi moji, okej, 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 da. Evo je, mislim ono, super delo je, ali nekako, neka stoji Euro Truck Simulator 2, da ne misle ljudi da sam nacista, mislim ono, stavio bi ja tu zastavicu, to što sam iz Srbije, ali nema veze, okej, nekako znači ovako Euro Truck Simulator 2, ne, što se tiče ovih kvaki, šta znam, ova mi djeluje nekako mnogo moćno, ova i tu i tamo, ova mi djeluje nekako mnogo moćno, što se tiče kengura brena, da stavimo ovo, ne, ovo mi više liže za Mercedes, ovaj ne, ovaj tu i tamo, ovaj ne, ovaj ne, ovaj ne, ovaj ne, mada ovo je dobro da se pokače svetla, kao što možete da vidite, tako da eto, znači ovdje ćemo da zakačimo ona mala svetla, okej, da, to je tu, to je tu, ovdje bismo mogli da zakačimo isto svetla, možda smo mogli stavimo i ova veća, ok, mislim ono, izgledat će premoćno kamion sada, ja sam stavio dosta svetla, znam ono, takav sam ja jednostavno ono, volim dosta da ukrašam kamion, tako da eto, je sve što se tiče ovoga, stavit ćemo ovo, znači ono, premoćno je sada, što se tiče kvaki, znači stavili smo, što se tiče pragova, ima dosta kod mana, nisam ovo znao, stvarno ima dosta kod mana, kao što vidite, možemo ovaj, ovaj mi se nekako najviše sviđa, nije što je najskuplji ljudi, ali jeste ono dosta lijep na oko, da tako kažem, gumi ćemo stavimo ovaj runner kao što smo stavljali do sada, što se tiče prednji gumi isto ćemo da stavimo runner, ok, to je to uglavnom, što se, a nema spoilere ovdje da se stavi, mislim nema spoilere ovdje sa strane, ali dobro, nema veze, gore smo nabuđili, ovo smo nabuđili, šta nam još fali, fali nam još felne, centar, može ovako recimo i ovo je ovdje su šrafovi i to je to, znači ono mnogo moćno izgleda, znači to nećemo da diramo, idemo dalje što se tiče zadnje felne, znači to je to, šrafovi, to je to, da vidimo ovdje šta je ovo, taj deo tu i da vidimo šta je ovo ovdje, to tu, to tu, to tu, to tu, mada ovo se ne vidi zato što je unutra, ali dobro, isto ćemo da uradimo i za ovo, okej. Znači kao što vidite premoćno, ali premoćno izgleda, ok, i to je to uglavnom, da mogli bismo da stavimo ovo, i ovo ovdje da stavimo ovo, i to je uglavnom to, kao što možete vidjeti, znači stvarno ali stvarno super izgleda, jako mi je drago što smo uspjeli da sve to stavimo, za veoma kratko vrijeme, znači ono stvarno smo brzo to sve odradili, tako da eto kao što možete da vidjeti, znači ono, uglavnom smo sve završili što se tiče toga, da. Kao što možete vidjeti, znači, evo to, već smo nabuđili kamion. Gotovo, znači, taj ću kamion da vozim u narednih 90 epizoda, koliko već budem vozio do 100 epizoda. U stvari u 100 epizodi promijenit ćemo kamion, tako da eto, kao što vidite, znači, to je taj kamion, jako smo ga brzo nabuđili, tako da eto, sve će to da me košta 45.687 evra, zato što ono, kupili smo najjači model, tako da eto, mada ukupno, to će da me košta 145.000 3 evra, ne mogu da verujem kako, dobro, eto, i da vidimo da li na kraju još nešto ima da se stavlja, da, ovdje smo stavili, i što je ovdje, a da, ovdje je nešto za ukrase, ovdje su vjerojatno ukrasi, ovdje, da, tu,
pomoćno ogledalo i ovdje to ogledalo. Dobro, ovo je uglavnom to tu i to tu, to je uglavnom to, ok. Da, potvrdim i to je to uglavnom. Kao što možete vidjeti, to je naš kamion koji ćemo uzeti u sljedećoj epizodi, tako da eto. Nabuđili smo ga, jeeu, kako je moćan, do bola i nazad. Vidite, vas smo ga nabuđili, brate, bili. Ne mogu da verujem. Kako je moćan, braće moja. Vidite joj, ubre. Piše koliko konja. Piše za ovo V8, ništa ne veze. Ne, daj da ga upalimo i da se ono malo provozamo. Tako da eto, samo ono provozit ćemo sama malo, ne, malo, neće vam mnogo. Tako da eto, malo je bagom, ali dobro ljudi. Šta da se radi, ono uzbuđen se, ipak smo kupili novi kamion. Neće, provozit ćemo se malo, neće vam mnogo. Da idemo kakav je pored skanice. Ma šta bre, mašina. Mašina, nema šta. Inače ovo je 680 konja koliko mi se čine. Ja mislim da ovo ujeda, kako ide. Sada ćemo da vidimo koliko ujeda, okej. Znači odmah u startu se vidi da je brukat kamiona. Ali dobro, ubre, dosta je startan. Dosta je startan, ljudi. Uuu, ne. Mnogo startno ideš, čoveče. 11. brzina, dobro, sada je 10. brzina. Prosto čovek, kako koči. Ovo nije zdravo. Ovaj kamion je ubica. Ono kako koji kamion kupujemo u Euro Truck Simulator, da je igrice, ono ispada da je... Je svaki sljedeći sve bolji i bolji. Ovo je brukat, znači, ovo je brukat kamiona. Ovo nije normalno koliko je ovaj kamion dobar. Ali stvarno, ljudi. Mislim, ono. Dajte da upalimo svjetlo, da vidimo kako to izgleda. Dugo svjetlo, prednje pomoćnja, svjetlo na krovu oboreno. I jao, i jao, i to. Šta je ovo, čovječe, okej. Ništa, krećemo. Okej. Da vidimo baš koliko maksimalno može da ide, baš me to zanima. Pošto vidim ono da je dosta startan i da je dosta dobar kamion. I da dosta dobro ide, znači mora da se šalta na 1500 obrte, nema šta. Pošto vidi se ono da motor dosta ali dosta zapinje. To što možete da vidite sada je crveno svjetlo, sada moramo da čekamo. A taman sam lijepo htio da ga zaletim da vidim koliko kamion maksimalno može da ide. Ali eto, sada imam malo ovo zezulno, tako da eto. Okej, inače 680 konja kamion. Ja ne znam da li je ovo normalno, okej. Kao što možete vidjeti, znači ubica. Dobro, sada ćemo da isključimo ova oborena svjetla. Nećemo da trošimo akumulator. Tako da eto, kao što možete da vidite, znači kamion ide, razvaljuje, vidite ovo. Ja ne znam da li je ovo normalno kako kamion startuje. Znači, možete i sami da primetite da nenormalno, ali nenormalno dobro startuje. I da ima ono stvarno super start, što je mene stvarno iznenadilo. Mislio sam ono da će Scania je koju sam imao u prošloj epizodi imati mnogo bolji start od ovoga, ali ono, ipak nije tako, okej. Da, ušao tamo nižu brzinu, a šta, izlazi. Izlazi 70 lagano. Ne mogu da verim. Pogledajte koji start ima, čoveč. Ne mogu tačno ovoga da čekam. Skakavca, kako je to volim da kažem, ne. A vidite, ovaj me zeza malo. Tako da, ono, nemojte mi zameriti što ovako vozim. Kao ludak jednostavno testiram kamion, tako da eto, da vidimo maksimalno koliko može da ide i tu ćemo završiti testiranje u ovoj epizodi ovog novog kamiona. I to je bi uglavnom bilo to što se tiče ove epizode, znači ono, stvarno sam ali stvarno uzbuđen, ne znam šta da kažem, zato što je ono kamion stvarno super. Kao što možete vidjeti, znači 140 km na čas on se poigrava, evo još malo 150. Stvarno dobro ide ovaj kamion, ovo nije normalno. Preko 600 konja, čovječe, kako i ne bi išao. Okej. Iskreno, ne mogu da verujem kako kamion ide. Mislim, za 680 konja ovo je više nego dobro. Pogledajte kako ide. Strašno. Ovo je strašno kako kamion ide. I ono, dosta je stabilan, mogu vam reći. Znači vidite, dosta je stabilan. Nije ono nestabilan kao Scania. Znači dosta je stabilan. I to mi se dosta sviđa, tako da eto, kao što možete vidjeti, znači 150 ono može da ide prazan. Tako da to je po meni ono ipak super, i ono super je kamiončić. Da. Znači oko 150 je išao lagano, bez ikakvih problema. Okej, znači tu ćemo parkirati kamion i tu ćemo uglavnom završiti. Dobro, malo je zakačio ovdje sa strane. To je to. Tako da to je bilo to što se tiče ovog klipa, kao što možete da vidite, ovo je novi kamion koji smo kupili i taj kamion ću
koristiti do 100. epizode posle koje ćemo naravno kupiti novi kamion. Tako da to bi bilo to, prođi kolega. To je bilo to, hvala vam što ste gledali ovaj klip, tako da to je bilo to i vidimo se.